Furtula, najlepši lik u seriji. Op, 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 op. Imamo i ljude s ukusom. Ćao, ljudi. Društvo. Ja sam Zare. Ja sam Stojan Đorđević, ovo je Zare. Znači, Dober i Furtula. Furtula, Dober. Furtula i Dober, kako god hoćete. Danas odgovaramo na pitanja koje ste nam postavili. Ili postavljamo mi vama pitanja, pa sad kako god. Prvo pitanje, druga sezona. A? Kao da ili ne. Pa jel smemo? Smemo, bit će nastavka, da. Ne, mislim da pitaju da li mi hoćemo. Mi baš hoćemo, a nastavka će biti. Šta je Furtula po struci? Nastavnik hemije. Biohemič. Ne. Molekularni biolog. Zbog paracetamola ili? Zbog svega. Zbog svega? Zbog cigare. Najviše drži praktično u nastavku. Pitanje za Dobera. Kako ide vožnja? Vožnja ide super. Ne, to je vrlo moguće zbog live-a gde si rekao da nije išlo. Da nije išlo super. Ja inače jako volim da vozim kola, ja uživam u vožnji, vozim punta, ali kada dođete na set i sednete u Touarega koji je automatik i prvi put u životu vozite automatik, onda zna da bude malo čupavo. S druge strane, mislim da je cena automobila tri put veća od mog honorara. Tako da sam se trudio da ne slupam kola. Furtula ima najjaču kevu, apsolutno se slažem. To sam negdje i rekao, spomenuo live-u da je to meni omiljena scena u seriji. Pa da, ja ako bi morao jedno da izdvojim, izdvojio bi tu sigurno. Užasno smo se zabavljali i jedva smo snimili. Bukvalno, jedva smo. Ja sam to jedva snimio. Gorica koja slaže kese, koja ima, znači ima kesu za kese i kesu za dobre kese. Da li smo zadovoljni ulogom? Ja jesam, i tvojom i svojom. Ne, pa ne znam na što se misli, kao da li si zadovoljan šta si dobio da igraš ili da li si zadovoljan kako si uradio ili hoćemo sve redom da odgovorimo sada. Sada, pa da. Ukratko da. E, ovo sam hteo i ja da te pitam, čoveče. Da li je bilo teško snimati scene mučenja na kraju 7. epizode? Pošto je vrlo uverljivo delovalo. Jeste. Dobiju se neki štitnici za noge, pa to prvo mora da se vidi da li mogu da stanu, da se ne bi videla. I ako obratite pažnju, shvatit ćete da nisam proporcionalno toj sceni, noge su mi malo veće. A oni biju pravim kablovima i moraju pravo da biju da bi izgledalo kako treba. Sad problem je što nisu štitnici svuda i malo se pomere. I onda kad te zabode kablu, ja sam vukao masnicu par meseca. Kako će završiti Dober i Furtula na kraju serije? Za istim stolom? Ne, u spin-offu. Da se mi odvojimo, da se zna ko je čije. Ja deknem Touarega, pokupim Furtulu, idemo u Švicu. Završila se prva sezona, nadamo se i očekujemo drugu. Hvala što ste pitali, vidimo se.